Znate li šta je akreditacija visokoškolskih ustanova u Bosni i Hercegovini? Čula sam, ali ne znam tačno šta je. Ne znam, prvi put čujem za to. Ja jesam student, ali ne znam ništa o tome. Ja sada znam, ali za mene je kasno. Napravi pravi izbor i idi dalje. Agencija za razvoj visokog obrazovanja i osiguranje kvaliteta.